čega ti ovdje treniraš fudbal? Pa prvo da bi da bi bio zdravi i da bi se zabavio. I... A da li si nešto i naučio? Pa nisam još, ali ima vremena, tek se trenira, je li tako? Da. Šta pre svega učite? Pa učimo kako da žongliramo, učimo kako da se driblamo, učimo kako da dodate loptu, tako je, tako je. Da li igraš fudbal sa dečacima u ulici? Da, svaki dan igram fudbal. Kaži mi, voliš fudbal, evo ovdje sa drugarima, igraš fudbal, zašto? Zato što je taj sport mnogo dobar. Zašto je dobar? Zato što se tu zabavljamo, timski rad i sve. Kaži mi, jesi nešto naučio i šta pre svega učite? Učimo da žongliramo, da igramo glavom. Da. Sa drugarima saradnja je dobra? Da. Nema svađe? Nema svađe. Kaži mi, zašto voliš fudbal? Pa, volim da igram fudbal. Zašto? Zato što je to jedna brza igra, lepa, je tako? Još? Ja da to volim sve drugo. Da li si nešto naučio već? Pa da. Šta? Da volim. I zašto voliš fudbal? Zato što je to brza igra i mnogo je dobro. Šta je najlepše u fudbalu? U fudbalu je najlepše kad pobedim i kad pobedim. A još? Kad ga igram. A kad se da gol? I to je. Da li je to možda baš najlepše? Da. A kad dodaš loptu? I to je najlepše. Jesi nešto naučio ovdje sad u školi fudbala? Da, naučio sam da žongliram, da driblam i da dajem penale.